Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo svinjski stomak. Idemo! Ovdje imam 1,5 kg svinjskog stomaka koje sam isekla ovako na kajševe. Pogledajte kako su to lepi mesnati komadi. I sada ćemo ih pripremiti za pečenje. Prvo što ću raditi, svinjski stomak stavit ću u tigan. Tigan ću staviti na šporet. Uključit ću i sačekati da se zagreje. Evo, meso se prži, sada ću ga okrenuti na drugu stranu i nastaviti da ga pržim dok ne dobije ovako lepu finu brown koricu. I tako ga okrećemo sa svih strana s vremena na vreme. Meso se lepo zapeklo ovako sa svih strana i sad idemo dalje. Sipat ću sada 500 ml piva. Dodat ću 50 ml soja sosa. Dodat ću začine, prvo ću dodati kašičicu soli. Dodat ću crni mleveni biber, jednu kašičicu. Dodat ću suvi horgoški začin. Dodat ću horgošku slatku crvenu mlevenu papriku. Dodat ću i horgošku ljutu tucanu crvenu papriku. I na kraju dodajem beli luk u granulama. Njega dodajete po ukusu. Kada smo meso začinili, sada ćemo ga malo preliti sojim sosom. Kada smo prelili meso, poklopit ću i ostaviti na umerenoj temperaturi da se krčka 10 minuta. Nakon 10 minuta, okrenut ću meso na drugu stranu i nastaviti da ga krčkam isto ovako na nižoj temperaturi dok sva ova tečnost ne ispari, naravno poklopljeno. I evo, nakon sat i po sva tečnost je isparila, sad se fino dole zgušnjava sos. Ja ću meso okrenuti sada na drugu stranu da se malo uvalja u ovaj fini sos i ostavit ću ga još malo da se sos izgusa. Sos se ukrčkao, meso je gotovo i ostavit ću ga sad samo malo da se prohladi. Meso se prohladilo i sada ću ga iseći. Iseći ću i ovo drugo parče.
Meso ću poslužiti uz pečeni krompir. Prelijte sa ovim divnim sosom meso. Ovako pripremljeno meso poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Meso je izuzetno sočno i ukusno, pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!